Poštovani domaćini, uvažene koleginice i kolege, dragi prijatelji, poštovana sedma silo, dozvolite mi da vas u ime svih zaposlenih i svih studenata sa Fakulteta za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj Banji Univerziteta u Kragujevcu pozdravim. Ako mogu da pozdravim u ime Akademije poljoprivrede razvoja Republike Srbije. Zašto? Zato što i moja malenkost je tamo u toj akademiji i mislim da je upravo mesto kome se ova tematika posebno obrađuje. Sigurno primarna poljoprivredna proizvodnja ne može se zamisliti bez neke, da kažem, pomoći od svih ostalih delatnosti. Naime, pokazalo se, sva istraživanja su pokazala da je primarna poljoprivredna proizvodnja ne može sama razvijati sela. To je zabluda i koju smo mi platili svi, pogotovo Makedonija, Crna Gora, Srbija, Bosna i Hercegovina, rekao bih Hrvatska. Kolege iz Makedonije, što bi rekli, braćo i sestre, verujte mi da nema sela ni u Makedoniji, ni u Srbiji, ni u Crnoj Gori, ni u Bosni, da nema neke svoje prirodna bogatstva ili antropogena. Ne postoji. I drago mi je da je moj prijatelj Dragan to prepoznao i mislim da zajedno ovdje treba da zajedničkim snagama radimo na ovoj temi. Zašto? Država treba da radi svoje sistemske zakone i pravila da propiše kroz, naravno, skupštinu, kroz ministarstva, vladu i tako dalje, da pravi infrastrukturu. Fakulteti, instituti treba da osmišljavaju i da obrazuju naše stručnjake. Ne zaboravite, mi jesmo gostoprimljiv narod, i Makedonci, i Srbijanci, i Bosanci, i Crnogorci, ali moramo biti obrazovani. Dozvolite mi da vam kažem da ću sigurno sa velikim brojem mojih prijatelja iz Srbije i iz cijeloga sveta doći u aprilu mesecu, kada je zaista, kada olista, kada trava poraste, kada cveće procveta i kada je Makedonija mnogo lepša nego kada je sumor, kada ima kiše i tako dalje. Želim nam da nam konferencija uspe. Božić, onaj koji slavi, naravno, onaj koji ne slave, nek im bude Bogom prosto. Živeli.